Draga moje braće i sestre, želim da vas sve pozdravim i da vam pozdravim sve najljepše od našeg velikog i dragog Boga ovog posebnog subotnjeg dana. Već je više puta bilo spomenuto da je ovo posljednja subota u ovoj kalendarskoj godini, koja sigurno nam je jako brzo prošla. Ne znam, kada stanemo i kada razmišljamo sada svaki u svom životu, sigurno možemo da se setimo puno tih velikih čuda i Božjih blagoslova koje smo doživjeli. Naravno, mnogi od nas imamo sigurno i neka pitanja koja postavljamo, ali verujem da je danas dan kada mi trebamo Bogu na jedan poseban način da kažemo hvala za sve ono što je učinio. Ja se nadam da ovo sunce, barem na mene, pozitivno deluje, da još pozitivnije u svom životu gledam stvari. Mi ćemo večeras imati jedan poseban čas, čas zahvalnosti. Ja vas još jednom pozivam da svi mi dođemo i da budemo tu i da se konkretno setimo za neke Božje blagoslove u našem životu. Danas je dan kada svi mi trebamo da još jednom preispitamo sebe, svoj život, jer želimo da još jednom obnovimo naš zavet sa našim spasiteljem i sa našim Bogom. Naš uspeh, draga moja braćo i sestre, je u Bogu. I za sve dobro mi ne smemo da zaboravimo da zahvaljujemo njemu. Kada su našeg poznatog evanđelistu brata Marka Finlija pitali sada skoro kada je odlazio u penziju, u čemu je uspeh crkve, koji je tvoj zaključak posle svih ovih godina rada, on je vrlo jednostavno rekao, proučavanje knjige nad knjigama, Biblije, molitva i svedočenje. Deljenje ono što smo mi doživjeli sa našim Bogom. I zato, draga moje braće i sestre, ja želim da vas pozovem da u ovoj novoj godini koja je pred nama, da se uključimo svi zajedno u jednu ideju, inicijativu koja je pokrenula generalna konferencija, to je inicijativa Totalna uključenost vernika. Ja verujem da će biti pripremljene posebne kartice koje su već oštampane već za sljedeće subote, gdje mi želimo na jedan poseban način, to će biti samo jedan mali podsjetnik, ali neću ja sada govoriti o tome, kada svi mi želimo da se uključimo u posao koji nam je Bog poverio, kao crkvi i kao pojedincima u ovom posljednjem vremenu. Pripremaju se i bit će ovih dana odštampani dve posebne knjige koje želimo da svaka porodica dobije tako da možemo zajednički da se spremimo za ono što nas čeka u novoj godini. A želim da nas sve Bog posebno nadahne i da nam da posebne radosti i posebne blagoslove upravo u novoj godini koja je pred nama. Kao što sam rekao, pored iskustava koje smo imali sa Bogom, sigurno mi i dan danas postavljamo mnoga pitanja. Mi za vrijeme naše biblijske pouke smo postavili isto tako mnoga pitanja. Sestra se molila za samo dva brata za koje znamo da su ovih dana prolazili kroz posebne i teške borbe za brata Branka koji je operisan. Ja vjerujem da će Bog posebno djelovati u njegovom životu. Znam da hiljade ljudi su se udružili u molitvama kada su čuli za problem koji je imao brat David Šili. Ja vjerujem da neki od vas ga znate, neki možda i ne. To je mladi propovednik koji je jedno 15-ak dana sve je krenulo nekako obično. Visoka temperatura i onda je krenulo sve naopako. Skoro došao do takvog stanja da ljudi, lekari više nisu znali šta da rade. Još uvijek nije uspostavljena možda prava dijagnoza. Neki su već vidjeli da se njegovo stanje da je toliko loše, da su pomislili da se život gasi. Sinoć sam uspio da se čujem sa bratom Davidom, on još uvijek teško priča, ali ono što me je rekao, kaže, ako već slučajno, ja sam rekao, ja ću zamoliti crkvu i dalje da se moli i da zahvaljuje Bogu za tebe. Ako već to uradite, kaže, ali pozdravite i zahvalite se crkvi. On je bio hrabar i kroz suze je to izgovorio. Molimo se, draga moja braćo i sestre, da nas Bog zaista, zaista čuva
u ovom posebnom i teškom vremenu. Tako da, evo, molimo se za braću koje imaju posebne probleme, koje se bore sa tim zdravstvenim problemima, molimo se i dalje za brata Branka, ali molimo se i za brata Davida. To je jedan vrlo simpatičan, toliko posvećen mlad propovednik. Mladi ljudi ga znaju. On jako je voleo da bude sa našim izviđačima. Ima toliko darova i talenata. Kada se nađe velika grupa izviđača od preko 100 njih i su svi gladni, on nekako se snađe tamo u pećini, u nekom kamenu, sprovede i struju i sve živo i naprave za neki manje od sat vremena pice za sve njih. On ima zaista posebne darove i Bog ga vodi i blagosilja, ali možda i onaj veliki neprijatelj zna sve to i možda i na ovaj način je hteo nešto da postigne. Ja verujem da će se ime Božje proslaviti. Kao što sam rekao, danas je trenutak kada mi trebamo da obnovimo zavet sa našim Bogom. Trenutak zahvaljivanja našem velikom Bogu, ali trenutak kada mi moramo da donosimo nove odluke i kada trebamo da preispitamo sebe i svoj život. I zato, draga moje braće i sestre, želeo bih da danas razmišljamo iz reči Božje, iz Biblije, iz knjige nad knjigama. Želim da uzmemo jedan od najpoznatijih događaja za sve nas u Bibliji. To je jedan biblijski, ja bih rekao, prastari događaj, svima nama dobro poznat. Događaj je zaista prastar, ali ličnost o kojoj želim da razmišljamo je mlada. U stvari, glavna ličnost ovog događaja je mladić koji imao je tek 17 godina u vreme kada radnja ovog događaja počinje da se odvija. I ja sad bih hteo da onako skroz direktno kažem o čemu želim da razmišljamo. Želim, draga moja braćo i sestre, razmišljamo o jednom problemu. Možda nije ovo trenutak razmišljati o problemima, jer sam više puta rekao da je ovo trenutak zahvaljivanja, ali ja želim da razmišljam o jednom problemu, a taj problem se zove problem naših međuljudskih odnosa, problem naših porodičnih odnosa, problem naših bratskih, hrišćanskih, adventističkih odnosa. Šta govorimo jedni o drugima? Kako gledamo jedan drugoga? Šta mislimo jedan o drugome? Šta radimo, draga moja braćo i sestre, ako hoćete, jedan drugome? Šta istinski želimo jedan drugome? Danas i ovih dana toliko čestitaka, toliko želja ćemo svi mi izraziti i isto tako primiti, ali ja postavljam ono pitanje suštinsko, šta mi zaista istinski mislimo jedni o drugima? Prva knjiga Mojsijeva, 37. glava. Rekao sam, prastari, ali svima nama možda i najpoznatiji događaj. Događaj u porodici Jakovljevoj. Jakov ovde ima sporednu ulogu, ali već u drugom stihu događaj se zove Jakovljev. Tu se spomenju 12 Jakovljevih sinova. Nekih od njih su već odrasli ljudi. Ali kakvi su bili njihovi porodični, kakvi su bili njihovi bratski odnosi? O tome želim danas da pre obreda koji imamo zajednički razmišljamo. Prva knjiga Mojsijeva, 37. glava, 3. stih kaže: A Izrael ljubljaše Josipa. Nekako sve počinje tako lepo. Ljubavlju. Izrael, otac, ljubi. Znate, kada vi nekad slušate o nekoj porodici i kada neko vam prepriča i kad kaže, pa ta je tukao svoju decu. Ne, ovde ovaj događaj ne počinje tako. On počinje lepo. Izrael ljubljaše Josifa. I to neobično, kaže, najvećma između svih sinova svojih. I ima razlog zašto je tako. Jer mu se rodi pod starost. I onda sledi tu nagrada. Neko je spominjao danas prepodne ovde nagrade za decu. I načini mu šarenu haljinu. Dragi moji,
svako želi da uživa nekakvu prednost. Svako želi da bude nešto posebno u ovoj porodici od 12 sinova, ali samo jedan uživa tu privilegiju, tu prednost. Mi možemo da zaključimo da Jakov vaspitava svoju decu. On ih voli, ali tu ljubav on ne deli podjednako svima. To je možda slika današnjih odnosa, sloge i nesloge. Ja ne znam da li ćete se vi složiti sa mnom, ali ja bih rekao da koren naših problema je možda u tome što nečiju ljubav ne uživamo svi podjednako. Koren, draga moja braćo i sestre, možda je u tome što nečiju pažnju, nečiju ljubav ne uživamo svi mi podjednako. Mi smo svi članovi jedne crkve. Mi smo, draga moja braćo i sestre, pripadnici jedne porodice. Ja se nadam da nećete mi zameriti ako budem slobodan i kažem najlepše porodice koja postoji i koja može da postoji na ovom svetu. Ali u toj porodici možda smo Jakov. Znate, onaj ko deli šarene haljine. Jakov, a vi po tome sada možete da podrazumete mnoge stvari. Ne znam, možda u toj porodici smo Ruvim. Ko je bio Ruvim? Najstariji, je li tako? A najstariji je prirodno da očekuje sve prednosti i privilegije. Možda, draga moja braćo i sestre, u ovoj prelepoj Božoj porodici ste Ruvim. Najstariji, kome prirodno nekako bi trebalo bi sve stvari da pripadaju, da ima on sve privilegije i sve prednosti. Ne znam, možda ste u toj prelepoj porodici Josif, omiljeni, onaj koji zna da je najviše voljen, onaj koji nosi najlepšu, posebnu, šarenu haljinu. Ali ono što znam je da svi mi želimo pažnju. Svi, draga moje braće i sestre, želimo ljubav. To znam da mi mnogo puta ne želimo da priznamo i da to mi glasno ne govorimo. Mi mislimo da, pa dobro, sad. Ali svi mi želimo pažnju i ljubav. Kako će se to odraziti na nas kao na crkvu? Kako će se to odraziti na nas kao na porodicu? Kako se odrazilo na Josifovu porodicu? Ako želite da znate, dovoljno je samo da odete jedan korak dalje i da pročitate 4. stih ove iste glave. 4. stih kaže, a braća, ne neko drugi, videći gde ga otac ljubi, najvećma između sve braće njegove, stadoše. Ne uspud, draga moja braća i sestre, nego su stali, kaže biblijski izveštaj. Stadoše, šta da rade? Šta kaže vaš biblijski tekst? Šta kaže vaša Biblija? Stadoše mrziti na nju tako da mu ne mogahu lepe reči progovoriti. Ko, draga moja braća i sestre? Ne komšije, ne neprijatelji, ne oni tamo neki. Braća u porodici, u domu, u vernoj porodici, stadoše. Ne da je to nekako usputna stvar bila. Stadoše mrzeti. I onda dolaze do jedno takvo stanje, do jedne takve situacije, ne da ne žele oni, nego biblijski izveštaj kaže ne mogu. Ne mogahu lepu reč progovoriti. Ja u svojoj propovedničkoj službi sam naišao na takve situacije, razgovarao sam sa ljudima kada kažu hoću, brate, hoću, ali ne mogu. Ne znam da li ste vi nekad bili u takvoj situaciji. Hoću, ne mogu da se oslobodim toga, ne mogu da se oslobodim, ne znam ja šta, u svom životu. Ali isto tako sam sreo ljudi koji kažu ja ne mogu da izgovorim o njemu, o njoj, lepu reč. Prijatelji moji,
Kakva je porodica u kojoj nema sloge? Recite mi, kakva je crkva u kojoj nema sloge? Da li vi možete da zamislite porodicu gde ne možete da čujete lepu reč? Draga moja braćo i sestre, kakva je to crkva u kojoj ti i ja trebamo da živimo, a ne možemo da izgovorimo lepu reč? Ili ne možemo da čujemo lepu reč? Kakva je ova naklonost delovala na samog Josifa? Mi na Josifa gledamo kao na idealnog mladića, je li tako? Kada mi govorimo i kada želimo nešto našoj deci, šta mi želimo da postanu, kao koji roditelj ne bi bio presrećan da moje dete bude kao Josif. Sestra White kaže da je Josif slika našeg spasitelja Isusa Hrista. Ali zapamtimo, niko ne može da bude Isusova slika dok ne doživi obraćenje. Josifova haljina, ta posebna, izuzetna, šarena haljina je bila uvek trn u očima ostale braće. Tu, u domu, u porodici. Ova porodica je bila porodica koja je verovala u pravog, istinskog, živog Boga. Mi, braći i sestre, nemamo neku neznabožačku porodicu pred sobom sada pa gledamo nju. Mi imamo vernu porodicu koja veruje živom, pravom Bogu. Dokle je, međutim, ovaj jaz doveo ovu vernu porodicu? Ne znam da li ste o tome skoro razmišljali. Doveo je do toga da kada Josif jednom dolazi da posjeti svoju braću, a oni su doneli, oni koji nisu mogli da izgovore lepu reč, doneli su odluku da ga se reše. Na taj način rešit će neslogu u porodici. Da, oni su sigurno ono što su razmišljali, mislili da reše problem. Na taj način rešit će neslogu u domu, u porodici. Tako će već jednom zavladati ono za čim svi mi toliko želimo, a to je mir. Mir u kući, mir u domu. Samo da se oslobodimo, samo da se rešimo glavnog problema. Da li vam je nekad nešto slično palo na pamet? Draga moja sestro, mladići, devojke, dragi moj brate, da li nekad u svom životu si tako nešto pomislio? Da li ti je tako nešto palo? Možda neko postavlja i takav cilj. Pred nama je nova godina, samo da se rešimo nje ili njega. Pa ne zato što toliko baš mrzimo, nego da rešimo problem da bude u domu, Božjem domu, sve kako treba. Samo da jednoga uklonimo, samo da se skloni taj i taj i onda sve će biti onako kako Bog želi. Hajde da pokušamo ako treba čak možda i da oteramo ovoga. Možda možemo i nešto da mu napravimo. Ako treba i nešto da mu smislimo, da ga optužimo i da se rešimo. Prijatelji moji, želim da vam kažem još nešto. Svako od nas ima svog Josifa. Svako. I ti, sestro. I ti. Ti, brate. I ja. Svako od nas ima svog Josifa. Ali još nešto. Svaki Josif ima svoju braću. Svaki Josif ima svoju braću. Ne morate da mi verujete, ja vas ne teram na to, ali to je tako. A evo i posljedice jednog takvog stava. Evo posljedice o koje nam govori Biblija jednog takvog stanja, jedne takve situacije. Ako imaš danas, ti, draga moja sestro i dragi moj brate, ako imaš samo jednog Josifa, ne više, ako imaš samo jednog Josifa, samo jednog na svetu koga ne voliš, koga ne možeš da vidiš, koga ne možeš da podnosiš,
kome ne možeš da kažeš lepu reč. Želim da vidiš kuda to vodi. Odluku ti donesi. Ali ako imaš samo jednog Josifa, želim da vidiš gde to može da te dovede. Braća su prodala Josifa ne da zarade, već da ga se oslobode, da ga se reše. Prodali su ga kao roba u Egipat, a to je značilo isto što i uništenje i smrt. I dragi moji, zbog vremena ja neću da ulazim u detalje, ali želim da vam kažem da vi znate istoriju o Josifu. Jedno možda pitanje, da li se sećate možda koliko je prošlo dana kada su ga prodali do njihovog ponovnog susreta? Prošao je jedan dosta dugačak period. Tamo negde u prvoj knjizi Mojsijevoj, 41. glavi, 46. stih, kaže da je Josif imao 30 godina kada je izašao pred faraona, je li tako? 30. A koliko je imao, rekli smo već kada su ga braća prodali. 17 godina i sad matematika tu nam nije problem, ovo možemo lako da... Znači, od ovih 30, 17, kada uzmemo, znači, 13 godina je prošlo. Šta se događa posle? Posle su došle one 7 rodne godine. 13 i ovih 7 rodnih godina, to su 20 godina. I biblijski izveštaj kaže, u drugoj godini, kada je glad već nastupila, braća su došla. Braća dođoše. Prošlo je 22 godine. 22 godine je prošlo od kada su braća rešila problem u domu. Problem u kući. U domu je sve bilo u redu. Idealno. Josifa su sklonili zato da bi rešili glavni problem u njihovom domu. Ali, dragi moji, šta mislite? Da li su zaista rešili problem? Da li je zaista u njihovom domu bilo sve? Sve idealno. Ti, draga moja sestro i dragi moj brate, koji želiš možda na takav način da pokušaš da rešiš problem, ja bih te pozvao da razmisliš još jednom. Upravo danas, na kraju ove kalendarske godine i na početku jedne nove. Razmisli još jednom. Prošlo je 22 godine i vi odlično znate kako glase prve reči braće po dolasku u Egipat. U 11. pa 13. stihu 42. glave prve knjige Mojsijeve možemo da čitamo. Svi smo sinovi jednoga čoveka. Kakvi ljudi? Pa pošteni ljudi, nigda nisu sluge tvoje bile uhode. A oni rekoše, nas je bilo 12 braće sinova tvojih, sinova jednoga čoveka u zemlji Hananskoj. I eno, najmlađi je danas kod oca našega. I šta onda čitamo dalje? A jednoga nema više. Braćo i sestre, i razumete šta govori naš biblijski tekst? A jednoga nema više. Oni govore o nečemu o čemu ih niko uopšte ne pita. Recite mi, ko ih je pitao sada da oni govore jednoga nema više? Ko ih je pitao? Ali ono što je bilo u njihovoj duši, iako ih ne pita, ono što je bilo u njihovoj duši, sada izvija na površinu, ja bih rekao, snažnom, vulkanskom erupcijom. 22 godine su svesni činjenice da jednoga više nema. I zato što ga nema, oni znaju da su oni krivi. Pa, prijatelji moji, ako hoćete da vam kažem da ne postoji veći teret sa kojim možete da živite, ili bilo ko od nas, od ovog. 22 godine biti rob jednom ovakvom teretu, jednoga više nema zbog mene. Nisu svesni toga zato što im je bilo bolje, zato što su rešili problem. To je ono što je još uvek, posle toliko dugog perioda, mučilo njihovu dušu.
I evo, čitajmo u 42. glavi 21. i 22. stih, pa će nam stvari postati mnogo otvorenije, jasnije. I rekoše jedan drugome, doista se ogreši smo o brata svojega. Posle 22 godine oni to pričaju. Doista se ogreši smo o brata svojega. Jer vide smo muku duše njegove kad nam se moljaše, pa ga smo se ogluši smo. Zato dođe na nas ova muka. A Ruvim odgovori im govoreći, nisam li vam govorio, nemojte se grešiti o dete, ali me ne poslušaste. Uvek, braćo i sestre, neko će da nam govori, nemoj da to radiš, nemoj da to radiš, ali me ne poslušaste. I zato se, evo, traži od nas krv njegova. Recite mi, šta mislite, da li je ovo prva nevolja koja je došla posle 22 godine u njihovom životu? Pa mi možemo da budemo dovoljno svesni da živimo na ovoj grešnoj zemlji, da ne treba nam 22 godine pa mi da dođemo u jednom ovakvom stanju, jednom ovakvoj situaciji. Ja verujem da svaka nevolja i sve što ih je njih negativno snašlo u životu, oni su mislili upravo ovako. Zato ovo dođe na nas, zato što smo to i to uradili. Vidite o čemu oni razmišljaju, niko ih u Egiptu za to ne pita, ali još jednom kažem, njihova savest ih pita. Josif sluša njihov razgovor. Šta mislite, zašto ih sada Josif sluša? Sada je njegov trenutak. Vi znate ono u narodu kako ljudi znaju da kažu, neka, izdržat ću, stegnemo zube, doći ćemo ih 5 minuta, je li tako? Zašto ih sada Josif sluša? Sada je njegov trenutak. Ranije, pred 22 godine, bio je njihov trenutak i oni su ga, ajde po znacima navodnica, možda dobro iskoristili. Ali Josif se, draga moja braćo i sestre, ja bih se usudio da kažem da na leđima kamile obratio. Josif se obratio Bogu. Postao je svestan zašto mora da sve on sada doživi. Čini mi se da nije on sada počeo da razmišlja i da analizira njihove greške, nego je počeo da razmišlja sebi, o sebi i možda u svojim stavovima, a to nam je potrebno u našem životu. Ja znam da mi mnogo puta dođemo u takvo stanje da mislimo o drugima i onome što su oni uradili, ali možda je trenutak da stanemo i da isto tako preispitamo sebe. Josif se na leđima kamile obratio Bogu. Postao je svestan zašto sve ovo što se događa mu se dogodilo. Ali, šta je sa braćom? I braća su se obratila Bogu za ovih 22 godine. Josif želi da to vidi. On ne zna. On želi da proveri da li su stvarno njegova braća ona ista ili promenjeni ljudi. Šta radi da bi proverio da li su oni obraćeni? Sad imamo tu jedan test koji vi odlično poznajete. U njihove vreće stavlja i njihov novac, da bude siguran, to čini još jednom, a posle svih onih pregovora u Venjaminovu vreću šta je uradio? Stavljao je srebrni pehar. Kad se sve to završilo, braća odlaze kući, srećni, radosni, posle svih tih muka i pregovora, ali uvek nekako izgleda ima to, ali na putu prema kući sustiže ih egipatska vojska. Zamislite sada tu scenu. Vi putujete, mislite da je sve rešeno i onda vas sustiže vojska, zaustavlja se i sa oružjem uperenim u vas počinje pretres. I onaj isti čovek koji vas je tako ljubazno primio, sada vam kaže jednim grubim glasom, vi ste lopovi, vi ste me izneverili. I pitanje sada koje postavljam sebi i svima nama, kako na ovo reaguje obraćen čovek, a kako neobraćen čovek? Dragi moji, ovo je test. I kada neko dođe i da jednu ovakvu optužbu, kako reaguje obraćen, a kako neobraćen? Ako vam je lakše, kako vi reagujete kada čujete takvu optužbu? Kako vi reagujete? Ako
Ako ste neobraćeni, možda ćete vrlo jednostavno, bez nekih velikih razmišljanja, doneti zaključak. Pa da, znam, nemoj da mi pričaš, molim te. O našem domu, ja ga bolje poznajem nego svi vi. Tu, ima takvih. Ali naravno, nisam ja. A ako ste obraćeni, možda ćete stati i malo razmisliti i možda ćete reći, mi smo pošteni ljudi, mi se trudimo zaista i molimo se Bogu da budemo pošteni ljudi. Možda postoje neke sitnice koje nisu u redu, ali hajde da vidimo o čemu se radi. Tu smo, pa i kakav god da je problem, da ga zajedno uz Božju pomoć rešimo. Svaki, dragi moji, od braće stoji pored svoje vreće. Imate tu sliku. Svaki stoji pored svoje vreće. Ruvim, kao najstariji, otvara prvi svoju vreću i kaže, Bože, hvala ti. Ipak je ovo neka greška. Sve je u redu. Sigurno da nije nikod kog. Niko jednog od braće. Sve je u redu. Ali pretres se nastavlja. Ruka je u vreći najmlađeg brata. I? Šta sada? Šta sada, kaže upravitelj? Vi ste lopovi. Dokazano. Evo, tu je dokaz. Dragi moji, ponovo vam postavljam ono pitanje od maločas. Kako sada reaguje obraćen, a kako neobraćen čovek? Kako vi, dragi moji, reagujete ne kada se nešto kaže i kada ima samo glasine, nego kada postoji dokaz? Kako vi reagujete kada postoji dokaz? Možda neobraćeni čovek bi rekao, o, Venjamine, bruko jedna, sramoto oca svojega. Pa možda neko bi išao dalje i rekao, ruglo jedno, kako ti nije stid? Kako si mogao da budeš takav? I pravo da ti kažemo, ma ti izgleda zaslužuješ šta god da ti se desi. Posle Josifa, znamo ko je bio poseban. Posle Josifa, uživao si sve prednosti u kući našeg oca. I šta ti je sad? Falilo? Šta ti je ovo trebalo? Da nisu bila obraćena, braća bi mogla da kažu, neka bude sa njim šta god bude. Mi ćemo se, bez naše krivice, rešiti još jednog privilegovanog u našem domu, u našoj porodici. Braće i sestre, čini mi se da bi otprilike tako nekako bi mogli da reaguju neobraćeni ljudi. A šta kažu oni drugi? Kako reaguju obraćeni ljudi? Tada su razdrali svoje haljine i rekli, mi smo svi kao jedan. I dragi moji brate i draga moja sestro, to je ono što je potrebno mojoj i tvojoj porodici. To je ono što je danas potrebno tvojoj i mojoj crkvi. To je ono za što se moli tvoj i moj spasitelj, raspeti spasitelj, onaj koji je platio najveću cenu za tebe i mene. To je njegova najveća želja. Svi smo mi jedan za drugog. Idemo svi nazad. To je njihova konačna odluka. Šta je bilo? Bilo je. Sad me ne zanima, ama baš ništa drugo. Mi smo mu sada najpotrebniji. I tako se svi vraćaju nazad. Kod Josipa. Da li se sećate ko se pogađa za cenu? Juda. Kada je blaganja u pitanje i u Starom i u Novom Zavetu, jedno ime dominira. Juda, dragi moji. Ali se sada on pogađa ne da proda, nego šta da uradi? Da otkupi. Vidite razliku? Obraćenog čoveka. Ovo je test. Obraćeni čovek sada ne prodaje, on želi da otkupi. Evo, svi smo mi robovi.
Braći i sestre, kakav korak napretka? Rob za svog brata. Rob za svoju sestru. Da li vas podsjeća to na nešto na što nas Biblija poziva? Čašu jedan drugog činite većeg od sebe. Kad neko te udari u jedan obraz, ti, šta da uradiš? Braćo i sestre, kad ti neko uzme tvoje odelo, tvoju šarenu haljinu, a ti, rob za brata, tako govori obraćeni čovjek. Josif kao da mu nije dosta, kao da želi da ide još korak dalje. Kopa još dublje da bi video da li su zaista njegova braća suštinski obraćeni ljudi. Mi ćemo svi ostati umjesto njega, kažu sada braća, obraćena braća. Znate šta, morat ćemo da vam priznajemo ili otkrijemo jednu porodičnu tajnu. Naš otac jako voli ovog grešnika, tog Venjamina. I ako se njemu nešto dogodi, naš će otac pre vremena otići u grob. Mi, svi ostali, želimo, ako treba, sada da pretrpimo ono što je doživeo naš brat Josif, koga više nema pre 22 godine. Dragi moji, Josif je do ovde izdržao, ali više nije mogao. Počeo je, kaže biblijski izveštaj, da plače. Video je da su njegova braća sada drugi ljudi. Obraćeni ljudi, skinuje masku, nema više tumača, govori na svom maternjem jeziku. 22 godine bile su razdvojeni. Sada su se njihova srca zbližila, spojila, postala jedno. Šta bi bilo da se Josif i njegova braća nikada nisu sreli? Da li je postojalo takve mogućnosti? Ovo što se dogodilo je čudo. A sve je govorilo u prilog da se oni više nikada neće sresti. Braći i sestre, šta bi bilo da se Josif i njegova braća nikada nisu sreli? I to je možda najvažnije pitanje za mene i tebe danas. Šta bi bilo da nisu sredili svoje porodične, bratske, međuljudske odnose? Šta bi bilo sa njihovim spasenjem, sa njihovim večnim životom? Da li će nam Bog dozvoliti da posle vaskrsenja možda sređujemo svoje odnose? Da li ćemo imati dva dana, možda tri, da sredimo svoje odnose sa našim bližnjima? Da li znate kada o ovome govori naš spasitelj Isus Hristos, šta kaže? On kaže, kad se setiš, da tvoj brat, nekad ti planiraš protiv tvojeg brata i kad znaš, o tome nećemo ni da diskutujemo, nego kad se setiš da tvoj brat ima nešto na tebe, šta da uradiš? Ostavi dar svoj i idi da se pomiriš, a onda dođi da se pokloniš pred Bogom. Prvo sredi odnose, pa dođi da se pokloniš pred Bogom. Pomiri se sa Bogom i sa ljudima i onda, dete moje, raduj se, očekuj spasenje koje je zagarantovano za tebe. Šta kaže Faraon? Faraon kaže, dođite svi. I meni trebaju takvi obraćeni ljudi. Jednog takvog već imam. A sada dođite svi. Ljudi će i nas prepoznati da li smo obraćeni ili ne. Biblija nam u Rimljanima poslanici u 12. glavi 18. stihu kaže, ja znam da ovo pitanje o kome mi govorimo može da ide i dublje i da mi postavljamo i neka druga pitanja, ali nemamo da izgubimo suštinu. U 12. glavi Rimljanima poslanica 18. stihu kaže, koliko do vas stoji, učinite sve.
Ali ne da bude ovo izgovor, brate i sestro, koliko do vas stoji, imajte mir sa svim ljudima. A u Jevrejima poslanici u 12. glavi 14. stihu čitamo: mir imajte i svetinju sa kim? Sa svima. Bez ovoga niko neće videti Gospoda. Želim, dragi moji, da ovo razmišljanje ne bude samo još jedno u nizu na kraju godine, nego da stvarno naši odnosi budu onakvi kako nam Bog preporučuje. Mir imajte i svetinju sa svima. Sa svima. Bez ovoga niko neće vidjeti Gospoda. Ovo nisu moje reči. Ovo, dragi moji, ne govorim ja. Ovo govori tvoj i moj Bog. Ovo su reči koje čitamo iz svete Božje knjige. Ko od nas ne želi da vidi Gospoda? Da nam to nije glavna želja, ja sam siguran da danas niko od nas ne bi bio ovde. I moja iskrena želja i molitva je da nam Bog pomogne da ga svi vidimo. Da ga svi vidimo, draga moja braćo i sestre, i to što pre. Da to bude naš cilj i naš moto upravo u godini koja će doći. I ako se sa time mi bavimo i tako razmišljamo, verujem onda da će naš Bog, koji je sve učinio za nas, učiniti da se i ta želja ostvari. Mi se sada nalazimo pred jednim posebnim obredom. Obred u kojem smo mi mnogo puta svi zajedno učestvovali, a to je obred poniznosti. Ja znam, draga braćo i sestre, da i on može ponekad, pošto živimo u vremenu kada neke stvari postanu samo navika, i onda može da postane navika. Ali ja bih hteo da ozbiljno razmišljamo o onome što je učinio tvoj i moj spasitelj za nas. I ozbiljno da razmišljamo o onome što mi sada želimo da učinimo prema sestri, bratu. I obrnuto. Možda se podsjetimo tog događaja. U Jovanovom evanđelju u 13. glavi od 4. stiha nadalje kaže izveštaj: ustade od večere i uze ubrus. Potom usu vodu u umivaonicu i poče prati noge učenicima i utirati ubrusom. Onda dođe k Simonu Petru i on mu reče: Gospode, zar ti moje noge da opereš? Isus odgovori i reče mu: što ja činim, ti sada ne znaš, ali ćeš posle doznati. Reče mu Petar: nikad ti nećeš oprati mojih nogu. Isus mu odgovori: ako te ne operem, nemaš dela sa mnom. Reče mu Simon Petar: Gospode, ne samo noge moje, nego i ruke i glavu. Isus mu reče: oprano me ne treba do samo noge oprati, jer je sav čist, i vi ste čisti, ali ne svi. Jer znadijaše izdajnika svojega, zato reče: niste svi čisti. A kada im opra noge, sedavši opet za trpezu, reče im: znate li šta ja učinih vama? Vi zovete mene učiteljem i gospodom. I pravo verite, jer jesam. Kada dakle ja oprah vama noge, gospod i učitelj, i vi ste dužni jedan drugome prati noge. Jer ja vama dadoh ugled da i vi tako činite kao što ja vama učinih. I onda, zaista, zaista vam kažem, nije sluga veći od gospodara svojega, niti je poslanik veći od onoga koji ga je poslao. Kad ovo znate, šta? Blago vama ako ga izvršujete. Recite mi, braći i sestre, postoji li jasniji i bolje objašnjeni nalog koji mi imamo u Bibliji od ovoga? Isus je, znajući vreme i sve nas, tako sa primerom, na tako jedan poseban način je sve to objasnio. I ja sam srećan i Bogu zahvalan što pripadam porodici crkvi koja ovo prepoznaje. Koja ne samo zna ovo, nego to izvršuje. Blago tebi, sestro, brate, koji ideš i činiš. Taj blagoslov mi moći ćemo sada upravo da osetimo. Dok budemo razmišljali, dok budemo tražili oproštenje, dok
izražavamo spremnost da mi oprostimo i dok budemo zahvaljivali našem Bogu što je svima nama oprostio. Pošto je ovo obred poniznosti, ja bih vas pozvao ponizno da kleknemo na našim kolenima i pre nego pođemo na sam obred da se još jednom Bogu zahvalimo. Dobri i veliki nebeski Oče, ovo je trenutak kada na našim kolenima želimo da ti još jednom izrazimo najiskrenije hvala što si naš Bog, što nas toliko neizmerno voliš. Oče dragi, hvala ti što si toliko učinio i činiš svakoga dana za nas, za svakoga od nas posebno. Oče dragi, hvala ti što nas provodiš i kroz razna iskušenja, nevolje i probleme. Ali, Oče dragi, hvala ti što nas ti pozivaš da budemo sa tobom, da budemo zajedno jedni s drugima. Oče dragi, ti deluj u srcima svih nas i daj nam tu radost opraštanja, daj nam tu radost zajednice jednim sa drugima. Daj, Oče dragi, da danas naučimo tako u našim domovima, u našem molitvenom dobu posebno, u našoj crkvi, tako da naučimo da živimo. Jer uskoro ti želiš da ne neko vreme, nego celu večnost delimo upravo jedni s drugima, s tobom, sa spasenima. I zato, Oče dragi, sada pre nego odemo na sam obred poniznosti, primi još jednom zahvalnost za primer koji si nam ostavio, za to, Oče dragi, što se ti ponizio i učinio sve da mi danas budemo srećni i spaseni. Pomozi nam, Oče dragi, i daj nam snagu da možemo da oprostimo, ali isto tako pomozi nam da primimo oproštenje. Oče dragi, u novoj godini želimo da imamo nova iskustva, nove radosti, čistih srca i misli da čekamo u svakom trenutku dolazak našeg velikog spasitelja Isusa Hrista. Predajemo se još jednom u tvoje ruke i ostajemo ti zahvalni na svemu, upravo u ime te najveće žrtve za sve nas. Amen. Braći i sestre, po redu i običaju koji je crkvi poznat, mi ćemo sada otići u prostorije za obred poniznosti.